Da li je 100 evra pomoći države svim punoletnim građanima koji su za njih konkurisali dobra ekonomska mera ili je posredi politička odluka koja će na kraju koštati građane Srbije? Ovu odluku vlade komentarisao je profesor ekonomije Beogradskog univerziteta u penziji Miodrag Zec za emisiju Bez ustručavanja. Prva je stvar koju ja mislim da treba raščistiti. Nažalost, to je teško rasti. Sva propaganda, i globalna propaganda, ide, kaže, vlada će nešto dati. Šta vlada može da da? Vlada nama treba da da pravila igre i zakone i proceduru. Vlada nikakav novac i ništa vlada ne proizvodi. Ništa. To su mnogo talentovani ljudi, ljudi beskrajnih sposobnosti, ali oni ništa ne prodaju i ne prave. Oni treba da naprave sistem. Znači, vlada ne može dati novac, vlada ne može naći novac. Kaže, vlada je našla novac. Pa gde je našla? Moraš naftu pa bušiš pa nađeš naftu. Nađeš tuđi novčanik na ulici. I tako to se nađe. Vlada ima instituciju koja se zove budžet. Narod plaća poreze po određenim tačkama. Budžet se puni i prazni se po unapred definisanim procedurama. Vlada može da prekomponuje i prihode i rashode kroz zakon o budžetu. Znači, vlada sad kaže... Iz toga budžeta nećemo na poziciju A, već ćemo sa poziciju A skinuti poziciju B. Ta ista vlada srpska je skinula sa zdravstvenog sistema pare i dala koridorima Srbije. A došla je pandemija i sad ona kaže moramo da vratimo i tako dalje. Znači, vlada ništa ne može dati što prethodno nije uzela. Nema besplatnog ručka. Da je ovakva ekonomska mera više bila posljedica političkih ambicija, a manje zdrave ekonomske logike, u prilog govori činjenica kome su sredstva dodeljena, ističe Zec. Naša vlada, ova sadašnja, u nekom drugoj konfiguraciji, oduzela jednoj grupi ljudi penziju od prilike oko 300 miliona evra i red je bio da sad ako para ima da prvo vrati tim penzionerima i da ne samo zbog toga što su to velike pare i što to je nepravedno, da jednima uzmeš, već zato što time rušiš penzioni sistem kao celinu. Ljudi neće da plaćaju penzije. Ovde bogati preduzetnici i tako dalje imaju minimalne plate, sve ostalo ide na troškove, na crno, na ovo, na ono. Znači ti rušiš jedan sistem. A ostatak para, ako ih ima do ovih 600-700 miliona, da se podeli... da identifikujemo ko je stvarno sirotinja. Ko je stvarno sirotinja? Da li je sirotinja nastavnica književnosti u Zrenjaninskoj gimnaziji sa 40.000 penzije ili je sirotinja neki preduzetnik koji ima 15.000 penziju, ali ima 10 kamiona i radi šljuna? Ko je uopšte sirotinja? To mi ne znamo. I da se eventualno napravi bolnici i tako da. Ja bi drugačije to logicirao. Ovo je propagandno rečeno svima i onda sad ove neke... prizivaju da ne uzmu, a oni imaju strast da uzmu. Podela pomoći od 100 evra je u toku. Oko pola miliona građana dnevno ima na raspolaganju ovaj iznos, a poslednji rok za uplatu je 5. jun.